Sve što hranom unosimo u naš organizam gradi nas i menja. Od toga zavisi naše zdravlje, snaga i život. Neka hrana bude tvoj lek i neka tvoj lek bude tvoja hrana. Reči su oca medicine, Hipokrata. Najzdravije namirnice daruje nam priroda. Stoga je koncept zdrave ishrane, konkretno celovite biljne, značajan u preveniranju, ali i lečenju raznih oboljenja. To je tema naše današnje emisije, a sagovornik biće nam doktorka Jovana Mašić. Doktorka, dobrodošli. Vi ste i lično možda najbolji primer kako biljna ishrana može povoljno da utiče na kvalitet života. Šta su u stvari benefiti celovite biljne ishrane? Pre svega, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Benefiti su mnogobrojni. Dakle, vidimo da sve češće ljudi oboljevaju sve više od takozvanih hroničnih bolesti, čak i mlađi ljudi, dijabetes, srčane bolesti, sve to može čak i da se preokrene, ne samo prevenira, nego čak i da se izleči celovitom biljnom ishranom. To sve više pokazuju studije, tako da ima sve više ljudi koji čak i svojim primerom pokazuju to. Kako treba, evo recimo kad se praktikuje biljna ishrana, kako treba započeti dan? Najbolje, ono što kažu da treba doručkovati odmah, to kako god želi, ne mora svako da započne doručkom, može to za početak da bude neko voće ujutru, ali sad kome šta odgovara, ja volim slatko da jedem za doručak, tako da neka ovsena kaša sa voćem je za mene idealno da se započne dan. A da li je teško, mi smo prosto narod koji je naučio da voli da jede meso, da se jede testo, koliko je teško to zameniti? Da li ljudi prosto žele da probaju neku zamenu za meso ili neke druge namirnice? Zamene za meso, postoje čak i zamene za meso gde vi imate bukvalno kao meso, ali biljno. Ali to su neke prerađene opcije. Ja sam više za to, upravo ono što smo i rekli na početku, celovita biljna ishrana, znači celovite namirnice. Uzmemo mahunarku, uzmemo žitaricu i tako konzumiramo, bez neke velike prerade. To i jeste najbolje. Često ljudi mešaju veganstvo i ovu celovitu biljnu ishranu, ali postoji velika razlika jer većina vegana jede takozvanu junk food, vegansku hranu, i to onda ne možemo ubrojati u zdravu ishranu. Da li je teško ljudima? Da, to je bilo početno pitanje. Da li je teško? Pa jeste, kada se menja način života uopšte jeste teško na početku, ali ljudi se naviknu. I pokazano je da čula ukusa se menjaju i adaptiraju kroz jedno, ajde da kažem, 3-4 nedelje. Mi smo prosto ovde u okruženju gde i proizvodimo biljke, retko šta ne uspeva u našem kraju. Šta je to što je najbolje iskoristiti iz bašte prosto? Tako je, Mačva je plodna. Bukvalno gde god bacimo seme, nešto će, iznikne će. Ono što kod nas ima, pa imamo paradajz, krastavac, krompir, sve je to zdravo. Čak sad vidim da i ne samo krompir, nego i batat, ne znam da ste to čuli, jeste da je to neka kao, ajde kaži, neka fancy namirnica, ali nije, jako dobro uspeva kod nas, ne treba ništa, nešto puno da se uzgaja, a ima čak i još veće benefite nego običan krompir. Tikvice, bukvalno sve što uspeva iz bašte, sve je zdravo. Kako izgleda jedan obrok, recimo kvalitetan, koji ima sve potrebne namirnice, a napravljen je od celovite biljne ishrane? Ajde da kažemo, evo za ručak recimo, uvek ide neka mahunarka, kod nas su ljudi navikli samo na pasulj, ali nije samo pasulj, znači leblebija, sočivo, ima tu dosta još namirnica koje spadaju u mahunarke. Znači jedna mahunarka, žitarica, da li to bio pirinač, ali ovo je znači integralni pirinač, ili sad ove neke novije, mislim novije kažem, to jesu stare, ali u ishrani sada, kinoa recimo, to isto može da se ukombinuje. Heljda, proso je stara namirnica od preja, jako je zdrava. Znači mahunarka, žitarica i neko povrće sa strane. I obavezno zeleniš. Znači ne samo zelena salata, bilo koji zeleniš. Kelj, listovi od cvekle recimo, i oni su upotrebljivi. Tako da to bi bio nekako idealan obrok. Da li je bitno takođe i pravilno rasporediti obroke? Da li sme da se večera, recimo posle 8, kao što je neki mit ili već praksa ljudi koji paze o ishrani, a jedu svu hranu, pa ne jedu posle 8, recimo, ili 6, šta se dešava sa celovitom ishranom biljnom? Na kojoj god da ste ishrani, svakako nije preporučljivo da se jede tako kasno. To sad i studije pokazuju da prosto naš organizam kada padnem
noć, kad padne mrak, mi treba da idemo na spavanje, a ne da jedemo. I pokazano je zaista da najzdraviji obrok ujutru, isti obrok, potpuno isti kalorijski, sve isto, ujutru i uveče ne deluje isto na organizam. Znači, ako pojedete najzdravije namirnice u 10 uveče, dovešće do poremećaja u nivou šećera, holesterol i svi ostali parametri. Dakle, ajde da kažemo negde da 8 bude ono krajnja satnica za večeru. Možda još jedan mit da prosto biljna ishrana nije dovoljna da se dobije snaga, recimo kod sportista ili ljudi koji više treniraju. Da li oni mogu iz biljne ishrane dobiju dovoljno proteina za dovoljno snage da izdrže treninge? Naravno da mogu. Pre svega, ono što je bitno jeste da se jede kalorijski dovoljno hrane. Dakle, većina ljudi kad pređe na biljnu ishranu, obično jede samo povrće, a tu nemate dovoljno kalorija. Znači, ono što sam rekla, moraju mahunarke, moraju žitarice da se jedu skrobne namirnice da bismo imali dovoljno kalorija. I samim tim sportisti, samo ako unose dovoljno kalorija, imaće i dovoljno i proteina i svega neophodno, znači za snagu. To dokazuju, sad je skoro izašao i film koji je Game Changer se zove, nije skoro, ima već možda i godinu dana, koji pokazuje zaista benefite i sportista, znači da sportisti mogu da budu na ovoj ishrani. Ja imamo onaj primer kod nas, znači Novak Đoković je već jedno 5-6 godina, mislim da je izjavio da je na biljnoj ishrani. Tako da, ako on može 5-6 sati da radi naporno, da trenira i da igra meč, mogu svi. Pomenuli ste Đokovića, on je prvi nekako raskrinkao taj mit o glutenu, jer gluten postoji i on je već u našoj ishrani, naši ljudi mnogo vole da jedu beli hleb. Koliko to treba izbjegavati u stvari i čime ga zameniti? Gluten se nalazi ne samo u belom hlebu, nego i u namirnicama koje su od integralnog pšeničnog brašna. Znači, čak i ako koristite integralno brašno, tu ima glutena. Sad, oni ljudi koji imaju celijakiju, oni apsolutno ne treba da unose gluten i oni su na posebnom režimu. Postoje ljudi koji imaju intoleranciju i oni isto treba da izbegavaju, znači nije tako strogo kao kod celijakije, ali generalno i za to studije pokazuju da je to mali broj ljudi. Dakle, ne treba svi, to treba da se istestira, pa ko ima problem, onda da izbegava. Ali čak i to nije tako nešto restriktivno. Znači, ono što sam pomenula, proso je bezglutenski, kinoa, amarant, heljda, to je sve bezglutensko, tako da ima šta da se jede, da tako kažem. Da li je teško hraniti se zdravo? Zavisi šta, zašto čovjek uopšte želi da se hrani zdravo. Znači, prvo da bismo sprečili sve te bolesti i da bismo smanjili teret. Tu se smanjuje teret, znači ne plaćate lekove, ne idete kod lekara, nemate, znači, taj trošak. Tako da ono što kažu ljudi, zdrava ishrana je skupa, nije skupa jer na duže staze kada se gleda. Ali, da li je, nekim ljudima jeste teško i neki ljudi zaista ne mogu, to je to, ne mogu da nađu motiv sebi. Ali ono, svako bira sebi, to je bitno. Da damo informacije ljudima, šta će čovjek da izabere, to je na njemu. Mnogo ljudi je sklono i anemiji, ali evo recimo prva ja. Šta treba uvesti u ishranu od biljaka, pošto tu uglavnom lekari savjetuju crveno meso, odakle je glavni izvor gvožđa. Šta je to najbolja zamena u biljnoj ishrani? Da, svi se odmah baziraju na crveno meso, ali postoje takozvane dve vrste gvožđa, hem i non-hem gvožđe. Sad, hem to je to iz namirnica životinjskog porekla i ono se bolje apsorbuje u našem organizmu. Ali ovo iz biljnog izvora, recimo mahunarke su prepune gvožđa, žitarice također, zeleniš, znači ono što naš narod ne voli da jede nikako, zeleniš je prepun gvožđa i manje se apsorbuje u našem organizmu, ali je bolje iskoristljivo. I uz vitamin C, znači uz neku namirnicu bogatu, to je jako važno. Znači, kad ljudi imaju problema s tim, da uvek namirnice bogate gvožđem jedu uz namirnice bogate vitaminom C. Brokoli, paprike, to je sve vitamin C. Znači, brokoli, paprika, kupus, sve to ukombinujemo. I to je ono što sam rekla, mahunarka, žitarice i povrće. Imate sve u jednom obroku. Ugljenih hidrata ima i u biljnoj ishrani. Da li su oni u stvari loši? U biljnoj ishrani pretežno jesu ugljeni hidrati, ali to su takozvani dobri ugljeni hidrati. Znači, nikako ne smemo da mešamo prerađene namirnice, odnosno beli hleb, belo brašno, beli šećer sa, recimo, mahunarkama koje također imaju ugljeni hidrate, ali složene ugljeni hidrati. I velika je razlika. Također voće. Ljudi porede, kažu voće je prost šećer i zato ne valja, recimo, kod dijabetičara ne valja.
zato što to povisi njihov šećer u krvi, ali to uopšte nije tako. Ja sam tražila, listala i tražila studije koje pokazuju da je voće loše, međutim, prosto nisam mogla da nađem. Čak i kad se rade studije sa dijabetičarima, znači ljudima obolelih od dijabetesa, odnosno povišenog nivoa šećera u krvi, kada im uvedete voće u ishranu, mnogo bolja kontrola je šećera u krvi. Dakle, to može da se radi i sa dijabetičarima tipa 1, koji, nažalost, oni moraju do kraja života da koriste insulin, dakle, ne može da se izleči jer je tu problem, jer nemamo te ćelije koje luče insulin, koji onda reguliše nivo šećera, ali i dijabetes tipa 2, to mnogi ljudi ne znaju, apsolutno može da se izleči ovom ishranom. Znači, pokazano je kod nekih ljudi čak i za tipa 16 dana je moguće totalno prekinuti sve lekove koje koristite. Naravno, sve ovo treba da se radi uz konsultaciju sa svojim izabranim lekarom, dakle da bi se pratilo, jer ljudi krenu da jedu i vide da pada šećer, jer uzimate i lekove, a i jedete hranu koja snižava šećer, tako da obavezno se treba konsultovati, naravno. Ono zašto sam rekla da je voće dobro, zato što ono ne sadrži samo to što ljudi kažu fruktoza je loša. Generalno zbog tog šećera kažu da je voće loše, ali nije to samo fruktoza. Znači, u voću se nalazi i drugi fitonutrijenti, antioksidansi, vlakna koja usporavaju taj nagli skok šećera u krvi, tako da voće je apsolutno da, ne postoji nikakva kontraindikacija, da kažem, za uzimanje voća. Sve više ljudi oboljeva od kardiovaskularnih oboljenja. Pretpostavljam da je njih moguće lečiti i prevenirati biljnom ishranom. Tako je. U celu ovu priču ja jesam ušla zbog toga, zbog kardiovaskularnih oboljenja koja su, to su najčešći uzrok smrtnosti kod nas u Srbiji, a i svuda u svijetu, bukvalno svuda. Na godišnjem nivou 18 miliona ljudi umre samo od kardiovaskularnih bolesti. Znači, to je ono gde treba da bude fokus uopšte medicine. I medicina jeste tu napredovala u smislu da bypass stent, sve se to radi, ali postoji mnogo neinvazivniji način da se sve to sredi, a to jeste celovita biljna ishrana. I te studije koje to pokazuju da je moguće preokrenuti srčanu bolest, koja je jedan vid kardiovaskularnih bolesti, datiraju još iz 85. godine. Tada je jedan hirurg u Americi uspeo da uradio neku malu studiju gde je uzeo najbolesnije ljude od srčanih bolesti i stavio ih na ovu ishranu i bukvalno niko nije završio na operaciji. Tako da ono što mi nazivamo oni plakovi na arterijama kada čovjek oboli od tih bolesti, apsolutno je moguće, ako ne da se skroz istope, tako da ih ne uklonimo, moguće je da stabilišemo to i onda čovjek više nema tegobe. Znači, ljudi su na lekovima do kraja života kada ugrade stent ili bypass, moguće je apsolutno da nikad ne dočekaju to. Znači, da jedu samo zdravo, da žive zdravo. Nije samo ishrana, naravno, bitna je i fizička aktivnost, dobar san. I da onu šaku lekova koju piju samo bace i to je to. Samo ako je naravno neko motivisan toliko da želi to. I nije to samo taj doktor, to je doktor Esselstyn, nije samo on to uradio, nego i drugi veliki doktori. To je sve naravno u Americi, od tamo sam ja počela da učim od njih svih. A tako ovo doba interneta može da se sazna mnogo što šta dobro. Nathan Pritikin je također isto to uradio, bukvalno je stavio ljude na tu niskomasnu, ovu celovitu biljnu ishranu i okrenuo to koronarne bolesti. Također, dosta ljudi boluje od autoimunih bolesti. Znamo da je teško pronaći čak i lek za multiplu sklerozu, recimo. Pa da li ljudi treba da potraže možda rešenje u kvalitetnijoj ishrani? Tako je, apsolutno. Sad, kao pokvarana ploča možda zvučim, ali zaista svaka bolest može da se, ako ne izleči totalno, to može da se dovede bar u kontrolu celovitom biljnom ishranom. Nedavno je i jedna doktorka, izašao je njen film koji se zove Code Blue, bit će na našim prostorima, mislim, prevedeno je pa će biti uskoro, koja se, ajde kažem, stavila je sebe u remisiju, boluje od multiple skleroze. Godinama je bila, baš godinama je imala problema i mlada je, jako je mlada, i prosto je pronašla rešenje u celovitoj biljnoj ishrani i sada je u remisiji. To znači da nema tegoba, da sasvim normalno živi i ne pije nikakve lekove. Tako da, eto, jedan primer, multipla skleroza, također druge bolesti, druge autoimune bolesti, imamo dosta bolesti štitne žlezde, od kojih su neke autoimune,
tako da i njih je apsolutno moguće da kažem, isprečiti i izlečiti biljnom ishranom. Čak se meni dosta ljudi javlja koji kažu, ja sam imala problem, obično su to, jel tako, žene, ženski rod češće oboljeva od tih bolesti, i javljaju mi se i pišu kako su zaista ishranom izlečili svoju štitnu žlezdu, recimo. Da li se govori dovoljno o značaju biljne ishrane, u stvari? Da li se to govori dovoljno kod nas? Ne. Ne govori se uopšte o zdravoj ishrani, a kamoli o biljnoj ishrani, jer je to nešto, ajde da kažem, novo još uvek kod nas. Ali vidim da sve više ljudi, više i više ljudi, pristaje na to i vidi benefite. I eto, kao što sam rekla, internet je zaista pomogao u toj nekoj sferi. Dakle, nije samo loša tehnologija, donosi nam neke dobre stvari. Tako da, eto, moguće je. Možemo jednu, evo, poruku za kraj. Prosto, ne da ubedimo ljude, ali jednostavno da pojasnimo zašto je bitno hraniti se zdravo, a konkretno biljnom hranom. Po meni najbitnije je da čovek bar, eto, ako neko ne može da bude, ja to uvek kažem, ako ne može da bude na 100% celovito biljnoj ishrani, neka bude bar na 90 ili 95%. Ili nema veze, neka neko krene samo od jednog zdravog obroka i to će svakako značiti. To je što sam rekla, razliku između veganske i celovite biljne. U svetu postoje plave zone, blue zones. To su mesta u svetu gde ljudi žive najduže i najzdravija, da kažem, najkvalitetnija je ta starost. I oni jedu pretežno biljnu ishranu. Dakle, 90 jedu oni i malo mesa, da kažem. Ja ne jedem iz nekih drugih razloga, ali to nema veze. Kao doktor uvek kažem ljudima, bar 90-95% celovite biljne ishrane i tu ste osigurali sebi dug i kvalitetan život. Što je meni je bitnije kvalitetan život, nego možete vi živeti 80 godina ako ste 20 godina na lekovima i u postelji, što nažalost viđamo, ja kao lekar to viđam, idem u takve kućne posete, tako da bi se smanjio teret i zdravstveni, da kažem, teret na ustanove, i svi čekaju i svi su nervozni. Znate, kad odete u bolnice i u dom zdravlja, koliko se to guža. Prosto, tako je, toliko kadra imamo, toliko bolesnih ljudi ima, prosto je nemoguće sve odmah uslužiti, tako da ljudi bi trebali da uzmu svoje zdravlje u svoje ruke i da, eto, jedan obrok za početak, biljni, pa da se ide ka više. Najlepše vam hvala na gostovanju. Hvala vama. A vama hvala na pažnju.